Thank you.
najavio. Praznik rada nek se slavi kao što su naši stari. Prvima je tekovina postavljeno davnina, za njega su život dali mnogi znani i neznani. Na uranak pokite, džepovi vam puni bili, uz muziku i veselje, hladno pivo vas napili. Gostili se, veselili, uz pesmu se radovali, nek je puno jela pića, lepih cura i mladića, nek se vito kolo vije širom Šumadi. Neka živi praznik rada, neka živi ovog dana, a već sutra šta će biti, bit će borba neprestana za radnička veća prava. Thank you.
tradicija obeležavanja međunarodnog praznika rada u Kruševcu je izuzetno duga. Traje već 122 godine. Prvi radnički pokret u Kruševcu osnovan je još 1896. Samo 6 godina posle odluke druge internacionale da se 1. maj slavi kao praznik međunarodne solidarnosti proletarijata. Prva proslava u našem gradu održana je u formi izleta koji je organizovan u blizini Barutane Obilićevo, kod česme Dobra voda. Prvomajski uranak počeo je na Dobroj vodi, a završio se na Bagdali, baš kako se to radi i svih ovih godina unazad i kako će se raditi sutra ujutru na prvomajskom uranku. Ovogodišnji program obeležavanja 1. maja u Kruševcu ima i humanitarni karakter. Zahvaljujući udruženju Kolo srpskih sestara i Društvu za borbu protiv šećerne bolesti, ove dve organizacije zajednički sprovode humanitarnu akciju prikupljanja sredstava za nabavku respiratora za dečije odeljenje Kruševačke opšte bolnice. Kutija večeras za vaše dobrovoljne novčane priloge nalazi se ovde kod autobuskog stajališta ispred doma sindikata. Dakle, Kolo srpskih sestara i Društvo za borbu protiv šećerne bolesti prikuplja sredstva za kupovinu respiratora za dečije odeljenje opšte Kruševačke bolnice i ovo je podatak za vaš aplauz i za svaku pohvalu. Mnogo toga što se večeras događa na trgu je tradicionalno. U to spada i tradicionalni nastup koji sledi našeg sugrađanina koji uglavnom vreme provodi u Beogradu, ali uvek je za 1. maj i mnogih drugih dana u Kruševcu, u svom rodnom Kruševcu, Mileta Đurića koji godinama peva baš o Kruševcu i Kruševljanima. U nastavku programa vidjet ćemo i nastupe. Prvo, dečijeg ansambla kulturno-umetničkog društva Henkel Merima, koji će se predstaviti vlaškim igrama. Zatim ćemo uživati u interpretaciji dve numere Radmile Bajić. Poslednje na scenu ponovo izlaze članovi kulturno-umetničkog društva Henkel Merima, ali ovoga puta prvi ansambl. Oni će nam izvesti koreografiju igre iz Šumadije. I zatim, ovaj blok kulturno-umetničkog programa zatvaramo nastupom Zvezde Granda Stefana Lukića, koji će se takođe večeras predstaviti sa dve numere. Uživajte! We'll be right back.
našoj carici Milici. Evo još jedna pesma o knjeginji Milici. Hvala.
Ja ću vodu, a ti kone, neki izniknu
Kraljeva pesma za sve Srbe, za sve nas. Na Đurđevdan
sniće, vraćam se robe moj. Svoje, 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 svoje.
vaša, hvala od srca. Živeli. Živeli. Hvala, hvala Stefanu Lukiću, hvala Radi Bajić, Kulturno-umetničkom društvu Kenkelmerima, Miletu Đuriću, Duci, Pejčeću i svima onima koji su vas zabavljali u prethodnim minutima. 1. maj je već odavno simbol radnika. Oni su ti koji su najčešće okupljeni u sindikate, izuđivali promene, napredak, poboljšavanje životnih uslova i uslova rada. Zato su na pijedestalu svih vaših zahteva i borbe za bolje sutra. I zato ne damo ovaj praznik. I nemamo prava da ćutimo, posebno ne na taj dan. U ime nas, naše dece, ali i u znak sećanja na sve one koji su utrli put sindikalnoj tradiciji dugoj 132 godine, neke su od poruka iz ovogodišnjeg prvomajskog proglasa pod nazivom Da plate ustanu, a mladi ostanu. Budimo solidarni u borbi za bolju budućnost. U nastavku programa vidjet ćemo scenski prikaz srednjovekovnih borbi. Ova veština koja čuva tradiciju Lazareve Srbije i koja je nama Kruševljanima već poznata preko sličnih događaja koji se tokom vidovdanskih svečanosti organizuju u Arheološkom parku, večeras će biti prikazana u izvođenju članova novoformiranog viteškog udruženja Lazarevi Zmajevi iz Kruševca. Aplauz za naše Kruševačko viteško udruženje Lazarevi Zmajevi. I sada ćemo se još jednom podsjetiti svih institucija i preduzeća koji su pomogli organizaciju večerašnjih događaja. To su pre svega grad Kruševac, Trajal korporacija, garnizon Vojske Srbije Kruševac, preduzeće FAM, preduzeće BG Produkt, preduzeće Agrofinans, naš nekadašnji Branko Perišić, sindikalna organizacija Jugoprevoz, sindikalna organizacija javnog preduzeća Vodovod Kruševac, preduzeće DIG, preduzeće Sloga Kruševac, preduzeće Aroma, preduzeće Ivan Promet, zatim DS Smith, Kruševačka direkcija za urbanizam i projektovanje,
Vino župa Aleksandrovac, javno-komunalno preduzeće Kruševac, sindikalna organizacija preduzeća Kruševac Put i preduzeće Moca iz Jablanice. Podsećam da će večeras, neposredno po završetku zvaničnog dela programa sa ove bine, a to je još malo za nekih desetak minuta otprilike, po tradiciji, zahvaljujući Trajal korporaciji, biti priređen prvomajski vatromet u centru Kruševca. I za kraj kulturno-umetničkog programa našeg večerašnjeg prvomajskog skupa u centru Kruševca vidjet ćemo nastup kulturno-umetničkog društva 14. oktobar. Pozdravimo ove momke i devojke koji nastupaju za ovo društvo, čiji su članovi u decenijama iza nas svojim nastupima na brojnim koncertima u zemlji i velikom broju drugih država proneli slavu srpskog folklora. Oni će večeras...
Tako i treba, i publika da se čuje. Pozdrav za sve učesnike večerašnjeg programa ovde na trgu kosovskih junaka u Kruševcu. U predvečerje 1. maja praznik grada. Što se muzičkog programa tiče, bit će toga večeras još. Posle Vatromata sa dvije numere nastupit će još jedno hip-hop grupa Novi zakon, a iza toga sledi polusatni koncert rock benda Radiofonics iz Kruševca. No, na kraju treba još jednom reći da organizaciju večerašnjeg događaja potpisuje Veće samostalnog sindikata Srbije u Kruševcu. Scenario je osmislio Dragan Marinković Marinko. Takođe vas podsjećamo da će ujutru od 7 sati po tradiciji biti održan i prvomajski uranak na Bagdali. Organizovani defile ka Bagdali je ujutru u 6.30 polazak je baš sa ovog mesta sa trga kosovskih junaka. Poštovani posetioci, to bi bilo sve što smo spremili za večerašnji program povodom Međunarodnog praznika rada u Kruševcu. Vidimo se ujutru na prvomajskom uranku na Bagdali, a sada je vreme da počne tradicionalni vatromet. Živeli! Hvala! Thank you.
ti da li imaš volje za sve planove svoje. Koga dupere nuopake vele, daje nove ideje pa se pojave želje da predu sve korake vrele, da donesem odluke zrele, uvijek smele da realizujem snove cele, uzme karte što se dele, napred da krenem osvim nove poene, savladam dileme, za volje se nadam vreme. Nekada su teške uzburkane suene, za sve učinjene greške visoke su cene. Jedan nije sigurno, u teškim igrama igramo, čestim brigama brinemo, zato nervima kidemo i do sviđenja skidemo, nova pitanja pitamo, svaki atom snage cimamo, dole imamo. Bolji stan, svaki novi sunče znak, sve nas treba vrat, izgubit će onaj ko je slab, onaj ko je jak, prepoznat će svaki pravi znak, svaki novi dan sa sobom donosi novi plan. Da li ćeš ga upariti ili ćeš ga pokvariti, da li skravit ćeš priliku koja će ti se javiti, treba uporno raditi, svoje puteve graditi, veruj da se uloženo, ipak mora vratiti. Život veliki roje, da li veruješ u bolje, da li imaš volje da ostvariš planove svoje, sanjaš snove, imaš jasne vizije nove, imaš živote pa nove, na mesi dobite bolje. Dobre koje postoje, ostvari svoje snove, kredi željama pone. Život želi heroje, to ponovi sebi opce. Kada sam uvada i usve, kada pada samo gadan uspeh ose. Ostaje uporan i rada, ako nekad bolje spada i kad najće blokada, nema prede bez borbe, povlačenja tada. Nije svima majka, reku kad je živa bajka, realnost je nekad tajna, a uglavnom nije sjajna. Problemima nikad traje, sreća nije nikom trajna, svi su ženi sjaja, to je krajna jama tajna. Niko ne može da dobiješ bez jake borbe, kao nužne sudbina može da te ubode. U ovom svetu malo toga ti je najzvolte i bit će to da vam godani zvonje sve vode. Ti je lep prizor, zato moraš napraviti izbor, poraze ili pobede ćeš da nastaviš sa nisom. Uđeni sa krizom, svuda je bolje misko i zato treba da tragamo sa pravim smislom. Nije sramota da se čovjek nečega boji, ali bitno je da uspravno stoji, uvek da budemo svoji. Svoje živuš minute broji, jasno stoji da su ovom svetu potrebni heroji. Život veli heroje, da li veruješ u bolje, da li imaš volje da ostvariš planove svoje. Imaš jasne vizije nove i na živote panoje, na nesi dobitne boje. Život veli heroje, da li veruješ u bolje, da li imaš volje za stvari dobre koje postoje. Da ostvariš svoje snove, krediš veljama pone. Život veli heroje, tu ponovi sebi opet. Heroji ostaju svoji, stalno postoju bolji, jer dobijaju na hrabrosti, odlučnosti i bolji. Cene svoje postojanje, drže ostojanje, zaslužuju poštovanje i ne priznaju odustajanje. Najdužete frustracije i teške situacije, loše adaptacije na proste kombinacije. Jave se iritacije, svuda su imitacije, ostaje samo ko bolje, ko bržije, ko jačije. Motivacija bledi, stagnacija sledi, probleme, dileme, samo prava akcija sredi. Prava krv u veni, nekad ume da se sledi, uporedi šta zaista vredi. Da je sve na tebi, snaga i volja se traži, da li spremno si kaži, bolje pazi, ne očekuj da će živo da te mazi. Pokaži svoje snage, sve dok kapi svoje zadnje, imaj samo pouzdanje, sreća prati hrabre. Život veli heroje, da li veruješ u bolje, da li imaš volje da ostvariš planove svoje. Sanjaš nove, imaš jasne vizije nove, i na živote panoje, nanesi dobitne boje. Život veli heroje, da li veruješ u bolje, da li imaš volje za stvari dobre koje postoje. Da ostvariš svoje snove, kreni željama bolje. Život veli heroje, to ponovi sebi opet. Život veli heroje, da li veruješ u bolje, reci da li imaš volje za sve planove svoje. Život veli heroje. Kruševac da vas čuje, koliko vas ima večeras ovdje? Kad ja kažem novi zakon, vi kažete Kruševac. Novi zakon! Novi zakon! Novi zakon! Ajmo dalje. Novi numer. Jedna pesma sa pozitivnom porukom, neću da bežim. Neću da bežim! Svi naši iz ove zemlje, ali moj stav je neću da bežim. Svi imaju osjećanje. Svi imaju osjećanje, a? Svi imaju osjećanje. Svi imaju osjećanje da je ovde bedno stanje, teško postojanje, putanje, sutanje, nade sve manje. Znanje i obrazovanje nimalo ne vredi, krv se ledi, znoj cedi, živimo u bedi. Niko nikoga ne štedi, naši izgledi su bledi, maštamo o danu kada sve će jednom da se sredi. Ovde je uspeh, izbeći neuspeh, imati novac je greh, svuda je poraš i pek, skup sek. Sve kad si ljudski vek počeo da živiš nekad, pitaš se gde je lek. Za ovu bolest koju siromaštvo zoveš, da odavde odeš planove,
gove, žilu gde je bit će bolje nego ovde gde su padale bombe na tome, duh ti pone da bome, kada svaka lađa toni, život gubiš do plone, prema tome svako mašta da ode, ali nije tako lako, ovde si pustio kore, zavisaj se zove, nemoj da odustaneš od borbe, nije sve u tome, samo da spakuješ svoje torbe, znaj da samo ovde bit ćeš uvek svoj na svome, uz obilje volje jednom ustvarit ćeš nove, ispunjeni besu ne drži nas mesto, često je nesto, ali mesto nije najbolje sredstvo, teško odluku donećeš kakav čovek da postaneš, da li ćeš da pobegneš ili ipak da ostaneš, male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim, male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim, male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim. Ako su ti slabi živci, ako su ti mračne misli, ako kukavica ti si, onda i za borbu nisi. Ciljevi su nam slični, bek svoj tu na liši, putevi su nam išli, nisu ni malo čišli. Bez oblaka na nebu, mi smo ovde ipak isti, i gutali smo bedu kada bi nas jako stisli. Spoznali smo bedu koja nam u vratu visi, to nije u redu, zato ivici smo prišli. U osnovi, dubi su putevi gospodji, i današnji dan može da ti bude poslednji. I sanjaš li san, negde tamo bolje postoji, i pravi svoj plan i za sebe sve da ostaviš. Moram da priznam, realizam ruši optimizam, vlada skepticizam, ljude guši pesimizam, vlada koncentracija, strada motivacija, jadna kombinacija, jadna situacija, perspektiva slaba, mala je vajda od rada, ali veći da je nada da se probije blokada. Nema duhom da koniš, ni sa voljom da toniš, nije sigurno da bit će bolje ako negde odeš. Nisam da na ovom svetu ne imaš garanciju, zato kreni u akciju i promeni situaciju. Pozitivne misli kreću, zapalit ću sreću, da se pomolim za sreću, nikuda da bežim neću. Male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim. Male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim. Male su mi šanse i toga sam svestan, i suviše sam besan i ostajem tešan, ima da stisnem zube i da čutim i da režim, ali neću da bežim, ne, ja neću da bežim. Jednom ćemo se probuditi iz noćne more, bit će bolje, skupi volje i podigni glavu gore. Svoj teret na leđima poneću, težinu podneću, ne teži ka odlasku, ne reži, ja ostaću. Hajde, kružno da vas čujem, koliko je vas na nama večeras? Še jedno numero. Še jedna pesma za Srbiju. Naša zemlja Srbija. Naša zemlja Srbija. On je jedini sudija, Srbija večita meta, baš je u centru sveta, zemlja mala, ali jaka lepa, mnogima smeta, otkada je postala, vekovima je opstala, jako ponosa i obrza, svoja je ostala. Srbija večita meta, baš je u centru sveta, zemlja mala, ali jaka lepa, mnogima smeta, Srbi su čvrsta vrsta, jer nas čuva zna krsta, i kao simbol spojena u jedno tri prsta. Zemlja od uvek u političkoj vrelini, u žestini, u suštini ispašta jer nalazi se u sredini. Između istoka i zapada, svaki zalog i zapada, meta i česih upada, prepada i napada. Ali svaka jaka navala se ipak savlada, svojim inatom odoleva veliki broj pobeda. Kad iskrena je molitva, onda nas Bog pogleda, vera, nada i ljubav, po svegu zlo je stvorena. Kad je Srbija stvorena, put izgleda crn, kada svakome u oku uvek predstavljamo tvrn. Ispada da preko naše zemlje vodi svaki put, mnogima je želja da nam pomute um i slome duh. Pa što? Ali pitamo se zašto? Naš je narod vekovima stvarno mnogo ispašto. Puno puta nismo znali kako nas je zlo snašlo. Hrabrosti i snage ovde se uvek našlo. Minut za minutom, a sekunda za sekundom, i već smo suočeni brzo s nekom novom rundom. Sad sa satom, dođe lako rad za ratom, da za danom u borbi stanu sa nevoljom svakom. Bilo je teško u planom, retko kada lako to razume, potpuno jako ko ovde živi svako. Postojimo ovako kao na ledu tankom, nada nas gura polako sa svakim sunčnim zrakom. Ta meta baš je u centru sveta, zemlja mala, ali jaka lepa, mnogima smeta. Otkada je postala, vekovima je opstala, jako konoza i obrza svoja je ostala. Srbija večita meta baš je u centru sveta, zemlja mala, ali jaka lepa, mnogima smeta. Srbi su čvrsta vrste, da čuva znak krsta, i kao simbol spojena u jedno tri prsta.
kojim je svemu lipom bio zabranjen prilaz, vršen je pritisak silan, svaki zatvoren izlaz. Iako dan je divan, opet nemamo san miran, zbog toga narod postaje agresivan i divan. U svakoj oblasti doživjeli smo restrikcije, a za snagu i izdržljivost dali smo definicije. Priveli sankcije, osjetili moć inflacije, rektori i preko glave bombe situacije. Bombe su nam uništile brojne lokacije, jako ljudi neprijatelji birali su mnoge nacije. Sadi ljudi prinuđeni na vojne akcije, čezre pogrešne reakcije, teške frustracije. Crni ratovi su odneli ljudske živote, doneli strahote, uništili mirovne lepote. Bi rekao da sve ko desilo se ovde, u jednoj maloj zemlji koje svima oči bode. Sve otvorena, zatim zatvorena vrata slobode, njihov moćni vode s narovima koji njima gode. Zbog toga ljudima preskače srce u grudima, tu nadu ubija, kad mnogo loše trpi Srbija. Izmučena bića još od Nemanjića, česta kriza, ratovi bez smisla, uvek priča ista. Teška vremena su bolena, Srbija je odolela sa verom u Boga, ta ostala je na nogama. Srbija večita meta, baš je u centru sveta. Zemlja mala, ali jaka, lepa, mnogima smeta. Kada je postala, vekovima je opstala, jako ponosa i obraza svoja je ostala. Srbija večita meta, baš je u centru sveta. Zemlja mala, ali jaka, lepa, mnogima smeta. Srbi su čvrsta vrsta, jer na čolo zna krsta i kao simbol spojena u jednu tri prsta. Srbija večita meta, baš je u centru sveta. Zemlja mala, ali jaka, lepa, mnogima smeta. Kada je postala, vekovima je opstala, jako ponosa i obraza svoja je ostala. Srbija večita meta, baš je u centru sveta. Zemlja mala, ali jaka, lepa, mnogima smeta. Srbi su čvrsta vrsta, jedna čula zna krsta i kao simbol spojena u jedno tri prsta. U jedno tri prsta, Kruševac, Srbija. To bi bilo. Hvala puno. Još jednom, broj jednom, broj jednom, pusti. Broj jednom. Hoćemo još jednu za Kosovo i Metohiju. Prođe bitke je dobila, jake borbe je dobila, naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Hrabrost iz pobjeda, bio poraz ili pobjeda, teške trenutke broje. Puno vekova i godina, ne bitke je vodila, jake borbe je dobila, naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Hrabrost iz pobjeda, bio poraz ili pobjeda, teške trenutke brojila, puno vekova i godina. Biti ne prijete teže da sruši i ubije, našu lepu svetu zemlju damo na jugu Srbije. Kosovo i Metohiji suđeno je da tuguje, kad umesto Boga čovek uzme ulogu sudije. Puno udaraca, mnogo besmislenih sukoba, ova zemlja je pretrpela, brojne muke istrpela. U plamenu gorela, otkada je postojala, ali hrabrošću protkana, sve je uspešno pobela. Srpska deca od davnina nisu se bojala, već u mladu dobu prinuđena da se uzmu oružja. Srcima od uvek kucao je optimizam, surovi realizam, ali snažan patriotizam. Odlučno su svima kada zove otadžbina, učešće u brojnim sukobima, ljutim ratovima. Hrabrošća je vrlina i nepokolebljiva žestina, ova zemlja se suprotstavljala uvek najjačima. Zato toga se dešavalo na ovim prostorima, prava patriotska sila tu je bila vekovima. Okruženi sukobima i teškim pekovima, okupiranim najčustim ljudskim grehovima. Bila su preteška vremena i surova vremena, mnogo domova je srušeno, spaljeno do temelja. Ali nikada se nismo pokorili tuđim željama, svaka borba je obrana, truda je vredela. Najveći zločini desili su se doslovno, bilo je i prestalo, a zatim počelo ponovo. Mnogo tuge je ostalo u vazduhu nad ovim prostorom, namučeno, nabađeno, za uvek naše Kosovo. Bronja bitke je vodila, jake borbe je dobila, naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Prava hrabrost iz pobjeda, bio poraz ili pobjeda, teške trenutke brojila, puno vekova i godina. Bronja bitke je vodila, jake borbe je dobila, naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Prava hrabrost iz pobjeda, bio poraz ili pobjeda, teške trenutke brojila, puno vekova i godina. Kog je mirisa surova istina, šta su sve loše doživjeli i Prizreni, Priština. Hoće do veka peći, može se mnogo toga reći, šta se sve dogodilo, od Gračanice do Peći. Ruski demoni su krivi što ne može da se smiri, kak su plamen osjetili brojni srpski manastiri. Neprijatelji su pokazali agresiju i prezir, pa je narod bio prinuđen sa ognjišta da beži. Naše Kosovo i Metohija, meta je napada, još od oba Nemanjića, a zatim i gde za Lazara. Poznata je dobro svima kosovska bitka, teška vidovarska borba pomoću mača i štita. U svakom dobu prati on nas osjećaj za borbu, stalna bitka za mir, za nezavisnost i slobodu. Udare nas jače, a Srbi ne znaju da se plaše, emocije snažne, nikome ne damo šta je naše. Zapadne sile nisu nikad želje krile, da nas odvoje od svoje zemlje stare drage mile. Neki krvi i suza ovde su se provile, ali ljubav prema otadžbini nisu nam slomile. Na Kosovo su naše najstarije za
otuštine u srpskoj istoriji. Najvrednije za ostavštine, a sad su bile na meti neprijateljske sile, pa je mlad vojnik kamo često morao da gine. Slavoljublje, koristoljublje i srebroljublje, su uspele da pobede nam jako rodoljublje. Borba si gubio i dobija, ljubav se robija, naša je bila i ostala zemlja, Kosovo i Metohija. Politici je vodila jake borbe, je dobila naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Prava hrabrost iz pobeda, bilo poraz ili pobeda, naške trenutke brojala puno vekova i godina. Njeni bitke je vodila jake borbe, je dobila naša sveta srpska zemlja, Kosovo i Metohija. Prava hrabrost iz pobeda, bilo poraz ili pobeda, teške trenutke brojala puno vekova i godina. Kosovo je Srbija, jaka snaga u grudima, samo Bog nam je sudija, jer Kosovo je Srbija, Kosovo je Srbija, samo Bog nam je sudija, iz svakog sela i grada, ljubav, vera i nada. Samo Bog nam je sudija, jer Kosovo je Srbija. To bi bilo sve u nas, hvala vam puno, pozdrav za sve u Kruševac. Grad,
želeli. Drugi pokvare sve, drugi pokvare sve. Thank you.